Nova prilika za promociju srpskog agrara. Posetite Dane poljoprivrede online koji će biti održani od 18. do 21. maja na platformi Novosadskog sajma expoonline.rs. Šta vas očekuje? Više od 80 izlagača iz različitih robnih grupa, top ponude i sajamske pogodnosti, mogućnost da zakažete B2B sastanak sa nekim od izlagača, brojne konferencije na kojima ćete između ostalog saznati sve o subvencijama, poklon igra, Agropanonke. Generalni sponzor događaja je kompanija Generali osiguranje Srbija, koja će predstaviti široku lepezu usluga za poljoprivredne proizvođače. Pokrovitelj Dana poljoprivrede online je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije. Prijatelj Dana poljoprivrede online je Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Poseta Dana poljoprivrede online se ne naplaćuje, a registracija nije neophodna. Obavezna je samo za one koje žele da zakažu poslovni B2B sastanak ili učestvuju u poklon igri Agropanonke. www.expoonline.rs